perverzija, perverzija. Njega bi prekrio na naš isto. Prvo ću slikam totale, onda ćemo krupno raditi te detalje na kao onda na Koji deo pokrivam, šta? Pokrivaš tu preko njega što je Ovako? Eto. Najprvo da ispustiš ruku dole. Kako ti je nazva? Šta je? Ništa. Ispalo ti piti jetu, ga vidiš? Vidim. Glavu pa tamo, to naslovnici kašla. Dugmi već ja da palim, kažem. Na labu toga. A sad smo slikali bez prašine, ja? Dobro, dobro, pa Dajte mi. Dragane, Draganče, Banjo. Pada noć, spava grad, budni smo ja i ti. Zora je novi dan, znamo samo ja i ti. Slatka tajna spavaće na mojim usnama. Ako i kad dodam se, neka peva ceo grad. Neka peva Beograd, da li za sad, da li za sad. Ti i ja, misterija, perverzija, perverzija. Šta smo to znamo ti i ja, to znamo samo. Stop, usna. bravo! Toško je, ne vrini! I sad treba da je maziš rukom. Kamera! O, kako je dobro. Vidim! Zeki! Jao, brate! Kamera, srednja, niko drugi. Ne vidiš, ja ću ti reći. Ignoriš to. Aj ka meni sve. Evo, aj. Ajmo sad. Pazi, slikat ćemo. Kamera. I pogled u Draganu i poljubac. Ajmo. Dobar. Ok, stani tu. Stop kamera. Nije dobro. Gledaj u flašu pogledaš. Šta je? Šta sam pokrio to? Stop. Pogledaj šta se dešava. Nemoj da praviš glas. Perverzija, perverzija. Šta smo to znamo ti i ja.
perverzija. Gledaš u mene, ali ovako je uvati. Znači gore vidiš nešto. Stop, probaj da smiriš, okreneš metal prema meni široko. I ovako gledaj. Ok, pazi kamera, ne smij se. Kamera. Daj na nju šarp. Pada noć, spava grad, budni smo ja i ti. Zora je novi dan, znamo samo ja i ti. Slatka tajna spavat će na mojim usnama. Ako i kad dodam se, neka peva ceo grad. Neka peva Beograd, da li za sad, da li za sad. Ti i ja, misterija, perverzija, oh, perverzija. Šta smo to znamo ti i ja, oh, to znamo samo ti i ja. La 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 la, oh, na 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 na. Ti i ja, misterija, perverzija, oh, perverzija. Ja i ti, zora je novi dan, znamo samo ja i ti. Slatka tajna spavat će na mojim usnama. Ako i kad dodam se, neka peva ceo grad. Ova ruka ti stoji, ova ruka će ti stoji tu, a ovu držiš ovako i novčiće samo puštaš. To. Slikam te, namesti se, nasloniš se malo na jednu nogu. To. Mirno. Ti i ja, misterija, perverzija, oh, perverzija.